Rat. A šta ja znam? Nesrećen je svako koji pomisli na taj rat. Hoće da isteraju valjda neki svoj hir. Šta li je? Ali ja da vam kažem, to je bolest. Moj deda Radoje iz Dragovca, on je ostavio kosti svoje braneći ovu našu zemlju i našu slobodu u tom velikom ratu. A ja ga nisam ni upoznala, i otac moj, on iz toga se jedva seća. Ali ovi stariji ljudi, oni pričaju, kažu, baš je mudar bio taj moj deda. I stalno je pričao da se za slobodu bori, kaže, i u ratu, ali i u miru. Jesu oni, ljudi ko što je on, pošteni i čestiti, nama doneli taj mir, ali džabe. Džabe kad udarilo opet zlo u te ljude. Hoće oni opet da se vada igraju tog rata. Kuda im bilo malo prvi put, Bože me prosti. Daleko im lepa kuća. I tako taj rat posle ode i moj Slaviša. Taman smo se zavoleli. I išli na te igranjke. 3 godine on bio stariji od mene, moj Slava. A nasmeh je bio stalno, tako se nešto osmehivao. Nisam ga od tad više ni videla. Eto, ima 5 godina. On ode po našu slobodu. Ali se ne vrati moj Slava. Da kažem ja vama nešto. Da vam kažem. Ne dam ja više našu slobodu. Ovaj dan treba da pamtimo i da znamo da svaki dan idemo nasmejani i srećni i ponosni. Treba sve da ih pamtimo i da ih se sećamo. I srećna nam sloboda.